Evo, vraćamo se nazad sa tri beskreno duhovita čoveka, da ne kažemo dve žene i jednim čovekom. Dva, kao žena nije čovek, žena je biće, a muškarac je čovek. Skoro sam gledala, jeste gledali film Perfetis Konošuti? Ja mislim da su ga naši preveli kao Savršeni stranci. Ja sam čula, ali nisam gledala. E, sad ću vam kažem o čemu se radi. Italijanski film u kome se okupljaju prijatelji koji su, znaš, porodične druženja godinama. Kao mi smo neki drugari koji imaju ritual da se jednomesečno kod nekoga od nas družimo, dođemo sa svojim partnerima i sad tu kao malo večera, malo se zezamo, pijemo, popijemo pićenica, i odemo kući. I takvih parova, recimo, 5 ili 6, zaboravila sam tačno. I kreće večera kod jednog od para i kreće nekome da zvoni telefon. I ovaj sad jedan koji kaže, čuo sam da su telefoni naše crne kutije i da u njima krijemo sve ono što ne bismo voli niko od nas da sazna. Ali imate hrabrosti da danas, da večera svi ostavimo svoje telefone ovde i kako nekome se pojavi notifikacija, da je otvorimo i da svi zajedno pročitamo. Da analiziramo. Meni neće stići ništa od nas, kaže. A ti si ugasila notifikacije. To je nama za... Ja sam udata žena. Pa ja sam udata, ali kakve to veze ima? Pa nisam umrla ako sam se udata. I sad tu kreće zaplet. I na kraju se ispostavlja da tu dvoje zapravo iz tog društva međusobno se švaleraju. Nemoj da nam otkrivaš. Morate da pogledate. Film je fantastičan. Stvarno je sjajan film i treba ga pogledati. I smešan i tragikomičan i svašta nešto. Ono što me danas onako baš me... pa se kaže ponukalo. Tištite. Da, ili me zaintrigiralo. A to je da li... stvarno su telefoni postali naše doslovno crne kutije. Da li biste imali hrabrosti da svoj telefon zamenite sa najboljom drugaricom na 2-3 dana? Ja ću prvi odgovoriti. Ajde ti. Ne, iskreno. Zato što možda je ponekad pametnije kad nešto ne vidiš. Iskreno, ja da kažem, zato što ko zna šta se tu može naći, nekako ne želim da kopam po nečemu što mi se ne kaže. A šta ako izgubiš telefon? E, onda mogu da se roknem. Onda je suđeno. Mada ja nemam takav sadržaj. Ne, ne mislim samo o seksi snimcima. Znaš, tu može se desi da ti komentarišiš svoju najbolju drugaricu sa drugom najboljim ili najboljeg druga sa drugim najboljim drugom na neki način. A ja promašim pa pošaljem toj osobi koju ugovaram. Dobro, ti si ekstremno nenormalan. Znači, jeste ja lud, strašno. Pa se ja našalim. Kaže, ja klip snimam, pa mi treba. Pa mi treba. I oni svi poveruju. Ja, evo, više ne veruju. Kraj. Gotovo, sad si se otkrio. Jel telefon jeste tvoja crna kutija? Jel ima u tvom telefonu? Ne? Ne. Ni slike? Ne, ništa. Prepiske, screenshot. Ja screenshot ova imam. Stvarno? Kakvi screenshot? Ne, daj Bože da mi zate. Ne, ja mogu apsolutno da sa partnerom, na primjer, da zamenim telefone. Ali prosto negde mi se vodimo, imamo jedan vrlo, vrlo duboko iskren odnos i vodimo se time da ako dođe do toga da ti tražiš meni telefon, da pogledaš šta ima u njemu, s nama je gotovo. Već nešto nije u redu. To je uobičajena taktika. Ti meni ne veruješ? Hoćeš da gledaš moj telefon? Ja kažem mužu, evo, pogledaj, na primjer, ako nešto sumnja. Pogledaj mi telefon. On kaže, postoje drugi, sofisticiraniji način da ja saznam šta je u tvom telefonu. I potpuno je u pravu. Postoje programi, postoje... Da me ne pričam sad šta sve postoji, da ti uđeš u nečiji telefon i da vidiš sve. Pričemo, pamtimo sve. Moraš to posle da mi kažeš. Ja ne znam. Ali kažu da ne radi na Apple, kažu da ne radi. Te špijunske fore i gadgeti ne rade aplikacije. Sve radi. I na Apple radi. Dobro, daćeš mi telefon gde se ono... FBI. Tako sve može se saznat. Tvoj telefon, pa mislim, jel imaš ti te sadržaje? Ja eksplicitne sadržaje nemam, zato što ja mislim da ja ne bih ni mogla da ispadnem seksi, jer meni je seksi snimak ako ja verovatno jedem neko pečenje. To je za mene seksi snimak. Opa, to ume da bude vrlo intriguing. Da, ali... nisam sigurna da bih smela da zamenim. Oba, znači ima nešto što ne bi volela da se vidi.
Ja mislim da niko ne bi skapirao konverzacije sa mojim drugaricama za početak. Znači u šiframa. Zato što tu ima razno raznih stikera, razno raznih. Aha, tako okay. Da, povrće i to. Da, eto, to je nešto što mislim da niko ako ne bi skapirao. Ako misliš da plavi pot liđani, ja sam gore sam. Da, ali na primjer, evo sad, hipotetički da zamislimo da ja imam partnera, iskreno ne bih ni žela da meni telefon sa njim. Ne bih čak ni pristala da on meni da svoj telefon. Mm-hmm, zato što jasno. Mi žene smo poznate po pravljanju filmova. I sada bravo. Njemu da napiše... Da. To je filozofija, ako nešto tražim, naći ću sigurno. Apsolutno. Dobro. I ja se sada vodim time, što manje znam, to bolje. Ne čačkam mečku. Mm-hmm. Tako da... Iskreno i da mi ponudi, ne bih ga uzela. Ali ovo je sad samo za televiziju, a poslije ću ti reći kako je stvarno završila. Analiza. Da li ti se desilo nekad da ti ono partner traži telefon? Ne, zato što sa svakim partnerom sam imala od starta jasno razgraničeno to šta je, to, moje, šta je privatnost i to smo poštovali, bar mislim sa svakim partnerom je bilo tako. Uvijek smo poštovali to. Pa da, sad, neke naravno da u nekim da situacijama mi se dešavalo da mi oko dođe do uši, onako perifernim vidom gledaš šta kucka i tako dalje. Hvala vidiš Bogu, neke guzove, da, nešto da, da, često. Da. Usisava baš pored. Hvala Bogu, to su uvijek bile sve drugarice. Tako da uvijek smo poštovali drugarice. Sviđa mi se filozofija, poštovali smo drugarice. Sale, se tebi desilo da stvarno da imaš problem telefonski? Nikad nisam hteo da diram tuđi telefon, ne. Dobro. Zato što ja radim stvari koje ne želim meni da se rade, iskreno. Okay. I prosto poštujem tu neku slobodu. Znači, nikad nisi ni ti tražio nekome da ti da telefon? Ne, nikada. I kada sam u vezi, ne volim da devojka sad dođe kao... Jel ti smetaš da sam obukla kratko? Ne smeta mi. Dobro. Moja si devojka, može da se ponašaš kako god poželiš. Tako je. Do neke granice. Mm-hmm. I to je jednostavno to. Jer ja ne volim nikome da komandujem, jer ja sam zaista osoba koja je najslobodnija ikada i ne volim niko ograničava. Što si mi rekao da si horoskop? Blizanac. Blizanac. Ne volim da mi niko ograničava. Jako ti dobar taj marketing, ali znam te. Znam te, imam čeliku, vidim šta radi. Na Instagramu ja u vezi. Dok ne dođe prava, onda ćeš drugačije da pričaš. Aha. To je to. Ne, stvarno ne volim. Baš ne volim to da neko gura nos da mu nije mesto, zaista. Kad si se ti upoznala s mužem, postoje već Facebook. Da li je istina da stvarno ako nešto o nekome želiš da saznaš, možeš da mu pročešljaš njegove socijalne mreže i da puno saznaš o ljudima sa kojima. Naravno. Još ako te zanima ta neka osoba, uopšte mi ne bi bio problem i 24 sata da analizira. Pogotovo mi žene detektivi. Ja mislim da mi možemo preko Facebooka i krvnu grupu da saznamo od muškarca. Ja to nikad nisam htjela da radim. Jesam nešto u početku veze, da ti se ne razbije. Dok postoji neka zdrava ljubomora još, dok nije još izgrađen, učvršćen odnos, onda postoji ta doza, naravno, tako žena, sumnjičavosti, komu je bivša, pa šta radi, pa da li se s njom dopisuje, pa komu je ovo... Ma bivše me uopšte ne plaše. Naravno, bivše su s razlogom bivše, ali opet uvek... Ali one vole da čačkaju. Bivše su najopasnije, ti kažem. Ali ako imaš pravog čoveka, onda nema čega se bojiš. Vidi, da ti kažem, svaki je pravi dok se ne pojavi neka ozbiljna bivša. Ja i stavim u bliske, pa onda one slučajno se zeznu pa uđu. Obožavam. To znači imam jako veliki broj ljudi na Instagramu i ja sve bivše stavim u bliske prijatelje i onda one gledaju sve. Stvarno? A slučajno tako. A ti uživaš? Jer ja stavim puno storije i onda ona gleda, misli, nema, a ono, cvrt. A onda ti vidiš odmah prvo ko ti... vidi je gleda, top, daj za javnost nešto. Jel radite nekad te stvari na svojim socijalnim mrežama da snimate nešto za nekog bivšeg? Da. Ja mislim da nema osobe koje to ne radi. Ja ne radim, ja ne. Ja ne. Ja mislim da tebe treba uraniti. Ti si vjerojatno jedina osoba na svetu. Pa nemam, mislim, nemam nekog bivšeg kome bih htjela da... A šta si ti u horoskopu? Ja sam dupli rak u horoskopu. Aj, jel, emotivac. I moj muž je isto dupli rak u horoskopu, a zato smo blagosloveni, a će jedna blizanca. Treba ih uraniti, jes, jes. Da, tako da meni to nije mi zabavno, ali priznajem da sam imala dopisivanje sa nekim nepoznatim likom dok sam bila u vezi. I to me baš onako, baš sam bila, grozno je to. Zapravo nisam se osjećala posle dobro.
Ne zato što me muž provalio. Ne, ako je obostrano, onda je dobro, ali ako sad jedna osoba samo provocira, to je glup. Da, ali znaš šta, na kraju izađemo na to da taj telefon zbilja ume da bude problem. Veliki problem. Ogroman broj ljudi iz dosade počne takvu vrstu dopisivanja. Se slažete sa mnom? Da. Dosada je najgori neprijatelj čoveka. U dosadi stvarno igralište. Jeste, u dosadi stvarno ljudi prave razne gluposti. Bože, što sam se radila dosjeti kad se sedi. Ali, šišanja šiški do... Da. Ti jako fina. Šišanje šiški. Šišala sam šiški zbog drugih rada. Iz dosade. A iz dosade sam izlazila sa nekim potpuno bezveznim likovima, čisto da mi ne prođe ono izlazak bez veze. Da. Ali hoću da kažem da nekako stvarno kada bi nam ušli u telefon, meni bi recimo, ja nemam te eksplicite, mene to uopšte, ja sebi ne znam uopšte šta, ne razumijem uopšte šta ljudima zanimljivo tu da snimaju svoje intimno delo. Pa ni meni nije jasno, ali ja mislim da postoje ljudi koji prosto imaju neke veze na daljinu i onda na taj način. Ako sam, ja sam imala, moram da priznam. Evo je prepodobna, Doris je slikala svoje sike mike, 100%. A delovala je tako fino. Da, delovala je fino. A ja se raskopčala. Ove zakopčene su najgore. Ja to tvrdim godinama, niko mi ne veruje, dobro da si ti rekla, pošto si zakopčala. Ali, to je bilo samo za mog muža. Dobro. To je bilo obrisano s mog telefona i to je na njegovom hard disku negde u dubokom mraku. U dubokoj državi. Sponjeno. Tako je. A šta mislite o ovim snimcima koje su spontano pobegli nekim javnim ličnostima? A ja mislim da to ništa nije spontano. Kome spontano pobegli? Ali opet, ko smo mi da sudimo? Pa, dobro. Možda se stvarno desilo. Pa, žiri. Mi smo trenutno žiri. Mi smo trenutno vrlo bitni. Naravno. Pa sve se to sa razlogom dešava, iskreno, i ništa to nije kao spontano, jer prosto ti moraš nekome da daš odobrenje, da uđeš u to i da slučajno pošalješ baš toj osobi, koliko ja stvari kažem namerno da bi se saznalo, jer tačno znam ko su to lapače i tačno pustiš informaciju i onda to do treće, četvrte, pete osobe ode u totalno različitoj formi. Ali meni to svakako ide u korist. Ali dobro, imamo i situacije gde su ljubomorni bivši momci plasirali snimke svojih bivših devojaka. Ja, to je stvarno jezivo. To je meni katastrofa. Da, znači nije baš u svakom trenutku neka žena sa namerom to uradila. Sigurna sam da neke i jesu. Ali opet imamo i ove druge slučajeve, tako da... A svi smo u trenutku bili mladi, neiskusni. Zeleni. Svakom je moglo da se desi, tako da... Šta je to što ti ne bi volela da tvoji prijatelji za stolom vide da ti, koja je notifikacija da ti se upali? Tinder. Nemam Tinder. Ja to nisam nikad skinula, tu aplikaciju. Ne znam, mislim, čula sam kako funkcioniše, a nisam je ni skinula da probam. Nemam pojma kako. Ja ne znam, zaista. Meni, boga mi, poruke od kume. S kojom imam. Ono, konverzaciju potpuno su... Meni od drugarice najbolje, ne daj Bože to da se vidi. Da se pročita. Jako čudno komuniciramo i onda prosto te neke druge osobe ne bi razumele o čemu se tu radi, ali dobro. Poruka od moje tetke, koje su uvek lascivne i koje mi šalje uvek raznorazne slike. Bravo za tetku! Tetke, kraljica! Inače, dupli rak. To ti kažem, to je ta naša. I stalno se smeje i ta smeje je tako, vrlo je duhovita i voli tako da se zeze i šali i na svoj račun i generalno uživa u šali. I stalno mi šalje tako neke stikere, neke, ona živi u Istri, pa mi šalje neke viceve, prevodi mi s italijanskog i tako dalje i razne vrlo provokativne fotografije. Tako da tetka, ne bih volela da mi to iskoči. Ali dobro, isključiš notifikacije i to je to. Kad kažemo crne kutije naše, ne radi se samo o sadržaju koji nije primeren, što bi rekli, jel, za druge ljude da ga vide, nego naprosto radi se i o sadržaju koji može biti ozbiljno narušavanje tvoje bezbednosti, znači finansijske. Ja sam toliko zaboravna da sam u jednom trenutku u telefonu imala, znaš, kao upisala sam sve pinove od svojih svih kartica, onda sam na kraju to sve pobrisala. Naravno. Jao. Naravno. Ne daj Bože, da. Toliko smo postali zavisni od telefona i toliko nam je postao sve
da ja zaista ne znam gde je tome kraj. Pa evo, ja u bioskopu pre nekako sedim, svi u telefon gledaju. Da, da, ne gledaju film. Niko ne gleda film. Onda izlaze iz bioskopa, pričaju na telefon, pa se deru, pa se raspravljaju. Došli ste da se opustite u bioskop? Nisu. Nisu, pa da, generalno društvo je... Isključujete telefon ikada? U bioskopu? Samo u pozorištu, da. Kad spavam, da. Isključiš ga? Na aviomod skroz. Znači, uopšte ne radi? Ne želim uopšte da me niko uznemirava, ne volim. Mene niko i ne zove, tako da... Prezovu. Oh, Doris. Ona sama dođe. Ja ne isključujem, ali je meni, na primjer, ceo život isključen ton. Da, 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 pametno. Znači, ja sam imala sreću što sam te dobila pre neki dan na telefon. Veliku sreću, zato što mi je telefon u tom trenutku bio u ruci. Ali... A i vidjela si ovaj interesantan broj, neobičan, bili si ufazovano, juju, kakav je ovo broj. Mislila da me neko prankuje, ti si osjetila po mom glasu da ja nisam baš sigurna da si to ti. I rekla sam na kraju, ovo neki prank, kao ko se tržan mene zove, ali okej, tu sam. Mislim da smo se generalno svi dosta udaljili jedni od drugih. E, to je suština, da. Naši izlasci više ne izgledaju onako kako su izgledali ranije, zato što svi se trudimo da zabeležimo neki trenutak, nikoga ne živi. A onda na fiksno smo se zvali. Da, i onda svi se kao prisjećamo tih uspomena, ulazimo u telefon. Ja zapravo, na primjer, sećam se, ono, odem na neko putovanje, milion i jedna slika nekog predela i onda shvatim, nikad više nisam ušla u tu sliku tog nekog predela, ono kao slikala sam nebo, prirodu. A zaboravila si da spustiš ruke, telefon i da samo gledaš i da upiš lepotu za trenutak. Da, i zato sada kada mi se ovako nenadeno desilo da postanem, ajde da kažemo, malo popularnija, trudim se da više vreme posvetim svojim prijateljima i da to vreme koje provodim sa njima, maksimalno iskoristim, da im se posjetim i njima i porodici. Tako da mislim da sada telefon koristim manje nego ikada. Svi gledamo u svoje telefone misleći da ćemo nešto propustiti. Postoji taj kao neki novi termin FOMO, se zove fear of missing out, ili strah od toga da nešto propuštaš ako ne držiš telefon i ne gledaš u njega. Koliko su zaista telefoni postali, dobro, vama su napravili poslove. Tako je. Ok, ali mnogi ljudi nikad od toga neće imati posao. Pa to se zove zavisnost. I traže izlaz od svega. A i trend, između ostalog. Ok. Mislim da je trend prosto biti upućen u dešavanja, biti, moraš prosto pratiti. I beg od realnosti ti je telefon. Jeste, jeste. Neko ti nešto priča, ti kao ne slušaš ga ništa. A i generalno beg od realnosti. Ljudi žive teško, da se razumemo. Oni su svi. Ja ne bi rekla po Instagramu. Pa Instagram je laž. Pa i na Facebooku isto. Da. Sve luksuzna putovanja, sve je široko. Sve je to tako, da, u stvari. A ono da se odrece šolje na televizor. I uzročnik mnogih nesreća. Mislim da su ljudi dosta nesrećni. Upravo zbog toga što se plasira taj neki lažni sjaj na društvene mreže. Svi su savršeni, svi vode savršene živote. I onda jednostavno neki ljudi koji se suočavaju sa pravim problemima idealizuju te ljude i osjećaju se manje vredno. Zato što ja nemam ovo što on ima. Ili ona ima. Zelenije je kod tebe nego kod mene. Da komši crkne krava, što se kaže. Ali juče sam u emisiji imala ljude koji su komši kome je izgorala kuća, sagradili kuću. Kako ti kažem, nisu svi takvi. Nego čini mi se da... Oni su glasniji. Da, pa znaš kako kažu, da ja mi da li to kineska ili neka. Da, kaže, prazna glava mnogo jače zvoni. Da, nego puna, znaš. Tako da nekako ljudi koji imaju potrebu da budu glasni... Hvala Bogu, pa ima normalnih ljudi još uvek. Ima, i to poprilično. Ima, ali normalni ljudi se povlače pred ovom poplavom nenormalnosti, jer su u fazonu, neću da me neko etiketira, neću da me neko, da mi stavi nalepnicu, da mrzim ovoga, da sam ovakav, onakav, jer danas čini mi se da kao nikada nije, baš preko telefona, ljudi, znaš, ti si sad nasilnik, ti si nasilnica, ti si, to je nasilje prema roditeljima što ti radiš. Neko će ti to prilepiti, jer ljudi su stvarno potpuno ušli u taj sistem kao negacije, znaš. I čudno je videti osobu koja nema društvene mreže. To je meni takav luksuz, ja kažem, kako nemaš? Ništa.
Ni Viber, ni WhatsApp. Ja, rekao, gdje si ti? Stedi ovde. Je li Viber postala društvena mreža? Pa nije. Jeste. Jeste. Ja nisam u toku onda. Jeste, jeste. Iskače svašta. Imaju čak i filteri. Da, i filteri, neke igrice, animacije. Ja se samo dopisujem preko i što. I ja isto, da. I WhatsApp. Ja preferiram WhatsApp. Pa meni se to isto. Može da se odbrišće za oboj. Aha, opa, vidi tu i ovo zbog toga. Znaš, nemam ništa u telefonu. Ne, nego imam zanimljivije stikere na WhatsApp. Aha, možeš da dočaraš. Ok, moraš da mi pokažeš to. Poslaću. Šalji mi, da, jako bih volela. Koji je to sistem vrednosti koju pokušavaš da postaviš svom detetu koje raste, jel? Šta mora da poštuje i kako da se čuva toga da mu telefon ne postane crna kutija života. Ne znam da li ste gledali možda seriju Black Mirror, ja mislim da se zove. Jesam, da. To je jedna od... Black Mirror, ali to je bilo svaka epizoda za sebe. Tako je bila, svaka epizoda je bila kao neka priča s opštom. Da, da. Prvo i osnovno da bude iskren prema roditeljima. Dobro. I trudimo se i ja i moj suprug da maksimalno, da mu posvetimo vreme, da pričamo s njim i da mu pokažemo da može slobodno sve da nam kaže. Okay. Od vrtića. Znači, počinjemo... Kako on ima sada godine? 6,5 godina, sledeće godine kreće u školu. Već tu, tamo, već se tamo dešavaju neka raslojavanja, grupice, ovo on... Vrtiću? U vrtiću, već to kreće. On je, hvala Bogu, jedno izuzetno razdragano, veselo, duhovito, opušteno dete koje onako harizmatičan je i svi ga vole. Međutim, naravno, uvek se tu desi da neko negde iz ovog ili onog razloga njega nešto, što je normalno. To je odrastanje. Ali on neće, na primjer, da dođe kod meni da se žali i neće da kaže vaspitačici. On ćuti. Zato što neće da ispadne sinkaroš. Ta njegova crta je već došla da izražaja da on nije tu žibaba. Dobro. Ali, kad se raspilavi, nije velika maza, ali kad se raspilavi, spava mu se da kaže, mama, ti kažem, neću da idem u vrtić. I onda ja znam tačno šta je bilo. I onda ja kažem njemu, ne želi da mi kaže šta je bilo. Onda ja njemu kažem, možeš slobodno, pričaj mi šta se desilo. Neću te osuditi. I gledam da prosto uspostavim s njim jedan odnos pun poverenja. Mislim da je to najbitnije. Da bi on za 10 godina mogao... I sad će Sala da napravi klip gde ti meni možeš da veruješ, ja ću sve da ti oprosim. Jesi li normalna, zašto si, kako si mogla? Jeste, pa to je tako stvarno. Pa jeste tako. U inostranstvu bi bilo, ja molim te sine, pa šta je, a ovde kod nas papuča... Jesi pravio te klipove, ono... Da, ja to redom. American mom versus Srbijan mama. Jeste, mada ja ne verujem u tu papuču, ja sam u detinstvu imala te papuče i te traume od toga, ali to je tako bilo standardno, da se kaže, ali negde sad, ali nije tema, ali dobro, ne vrlo mi prosto da je batina iz raja izašla, to mi nije način da... Molim, je. To mnogo si ti savremena, mama, vidi se da si stalo na socijalnim mrežama. Ne znam šta da radi. Ne mislim konkretno na batinu, ali mora postoji kazna. Mora postoji posledica. To da. Znači, uzrok, posledica, ako radiš ovo ti je posledica. Evo, nema batina, evo šta su izrasle dece. Evo, pogledaj. Evo, vidiš ovo, da batina svog ćaleta, čoveč. Kojom su me tukli, tako da... Vidiš, mene nisu tukli papučom nikada. Vojnički kajš. Ne, tata mi je vojno lice. I meni. Da, tata je samo... Ne, tata nikad nije. Tata nije bio taj neki koji će sad tu nešto da te... Ali tata je imao tešku ruku i upotrebljavaju je samo u stvarno teškim situacijama. A mama, kad god je bila ljuta, je mislim jedno 15 varječa slomila u moje gospode. Ali ja sam zahvala na tome što sam imao, na primjer, tako detinjstvo, što mi, ono, morao sam da zaslužim sve. Novac za užinu sam morao da zaradim, bez obzira na sve. Dobro, kako si zarađivao novac za užinu? Odem kod tate u firmu, radim normalno sve sa ljudima. Sa ljudima, naravno. Sve, od toliko radim, od 8 ujutru do fazom 12, odem, istuširam se i u školu. Jako cenim i poštujem taj dinar. I onda prosto na tim platformama sam se tako izgradio da poštujem apsolutno sve i onda prosto ne volim kada se neko nađe kao kad mi se cenkaju. Ne volim niko da se cenka, nije ovo pijaca, moja platforma nije pijaca i jako biram šta ću da okačim jer ljudi meni jako veruju, baš mi veruju i to je starija publika koja prosto, ja radim te ankete jednom nedeljno. Kako to, šta to okačiš? Ankete tipa šta bi izabrali, na primer, luksuzan
luksuzan život, a da ste sami ili da ste srećni, ali da živite u maloj kućici. I onda volim da analiziram svoju publiku. I svi te lažu da bi radi bili u maloj kućici. A ja gledam te one statistike, rekao, bože, što su svi nešto divni, čedni. A dobro, to kad je nešto javno, i onda dolazimo do toga da zbilja kad ti pogledaš onda kad uđeš mu u telefon i kad mu pogledaš koga prati na socijalnim mrežama. E pa to. Ko je uzor kome? Da. Kakve poruke šalje roditeljima? To je isto vrlo bitna stvar. Vrlo bitna stvar. Kakav odnos s roditeljima? Znači, ćerko, mlada si, treba da ti... Ti si ćerko, tatin si. Treba naći... Da, ti si, tatin si. Treba naći nekog đuvega koja će tebe da podnese, ali... odnos prema roditeljima. Možda mu mrljneš telefon, pogledaš malo i kaže ju, vidi kako se obraća majci i ocu. Ja mislim da to je vrlo bitan aspekt. Evo, danas u kuću kako neko dođe, evo, ja govorim iz lične situacije, dovedem devojku, prođe. Kako bre prođe? Javi se ljudima, dobar dan. Kako to misliš prođe? Šta kao ono... Prođe, kao pored turskog groblja. Prođe, ljudi sede, ono kao, okej. Uđi u sobu i ti kažeš napolje. A ja, na primjer, kad odem kod nekoga, ja volim da se ispričam i sa majkom, i sa otcem, sa bakom. Ja sam uvek bila ta mama. Mame su me volele dok malo ne prođe vreme. Ima kao, ajde bre, baba ne smara. Rekao što smara, ja volim. Onda baba tako se ispriča. Ja, bila sam kod doktora, ja kao, recite i šta je bilo. Onda ona tako jedna ispriča se. Jer ljudima je zapravo potrebno da ih neko samo sasluša. I onda to se baš izgubilo to. To me, na primjer, najviše nervira. Empatija si izgubila. Samo onako, ajmo, samo se negde zuji, ali uopšte ne gledaju se uopšte te neke stvari, ono malo da se priča s roditeljima, da se bude, da se pomogne. Danas, sutra ih neće biti. Poštujte roditelje. Znam, to je nešto što ja stalno govorim svojoj ćerki. Rekla sam joj 100 puta, znaš, nemoj da gubimo ovo vreme dragoceno, niko ne znamo koliko ga još imamo. Ne znam ja koliko imam života ispred sebe. Nemoj da žališ jednog dana što nisi lepše provodila vreme sa svojom majkom, sa svojom bakom i dekom, sa svojim prijateljima. Da, osjetit ćeš se mojih reči, ali mene neće biti tada. Da, to su te, pa to je rakovski, to je tako, to je umra. To je moje. A recimo, zamislite šta njoj otac mučeni, onaj čovjek govori. Ono čovjek ulazi u kuću, gleda odavde. Ja mislim da se na miljenice. Jeste, ali stvarno, mi imamo takav jedan drugarski odnos. Jesi mu miljenica? Ne, ja sam to da kažem zbog sestre, jer ceo život kao mlađa sestra se osjeća manje voljenom nego što sam ja. Ali s obzirom da sam ja ceo život sportista i stvarno u bukvalnom smislu tatin sin, dobro, od toga da sam brkove nasledila od tate, to sve gotovo šalim. Dobro, danas si ih obrijala, okej, u redu. Da, morala sam zbog tebe. Kako se zove? Wow, kakav da, ali s obzirom da ceo život se bavim sportom, tata je bio... Kojim sportom se baviš? Pa tada sam se bavila odbojkom, pre toga plivanjem, beach volejom i tako dalje. Sad samo teretana, iako se ne vidi, ali nema veze. Pa boga mi, meni se sviđaš. Šta radiš u četvrtu? Hvala, gotika moja. Ovo se ne vidi. Šta radiš u četvrtu? Ali, tata je bio baš onaj otac koji nije propuštao moje utakmice. I baš je onako bio involviran u detinjstvo mene i sestre. On je bio onaj otac koji kupa svoju decu, koji peva spavanke, koji ih po smetovima vuče sankama i tako dalje. Tako da, ja sam svesna da ja ljudima na društvenim mrežama ne mogu da prenesem ni delić svega toga što mi imamo, a niti želim. Drago mi je ako nekoga nasmejem, hvala Bogu, javljaju mi se ljudi koji, eto, nažalost, imaju i neke bolesti koji mi govore da... Bukvalno naši snimci su im spas. Da, i meni isto. I mnogo se nasmeju i zbog takvih ljudi, ja ću ovo nastaviti da radim, samo zbog takvih ljudi koji... Kako mi žao tvojih roditelja i mame. A znaš kako kažu? Dok nekom ne smrkne, drugom ne svane. Ne svane, dobro, ti si baš to bukvalno shvatila. Ona, ti si to baš ono bukvalistički. Jel imaju tvoje roditelji socijalne mreže? Tata ima Facebook koji ne zna da koristi, mama ima Instagram i Facebook, a baba je najaktivniji član Facebooka, ona je onaj čovjek koji piše amin na one poruke, pomolite se Bogu, ona piše amin. One cirkularne poruke. Reci da. Da, ako želiš da ti padne s neba 1.000.000 evra, baba je da. Pošalji 5. A nekad čorneš babi telefon ili mami i tati da vidiš šta rade na socijalnom mrežu? Ne, zato što nam vrlo često izlaze babini komentari, tako da jednom... Ne moraš ništa ne kažem. Je baba slučajno okačila na svoj Facebook story sliku, ja ću sad zvučati možda malo neprikladno za televizor, ali kažu,
kad prdneš, pa ukakiš se u gaće. Dobro. Je to okačila. Čiju sliku? Svoju? Znači, bio je natpis na slici. Ono kad prdneš i ukakiš se u gaće. Dobro. I baba je to okačila. Majka zove s posla, ljudi moji, gasite ženi Facebook, idite, napuštajte posao, samo sklanjajte to sa Facebooka. Pa vidiš da su nam telefoni ipak naša crna kutija. Da, da, da. Možda je baka stvarno, mislim, imala to na slučaju, da znaš. Mogu misliti što se dešava starijim tako ljudima da pogreše. Kad se i meni desi, moram da razmislim dobro, ja mislim da su to namjerno tako uradili na Facebooku. Kad srčuješ, tražiš nekog, to je vrlo blizu tog statusa, polje za status. I može vrlo lako da se desi da ti, ne znam, tražiš Marka Markovića i ukucaš Marko Marković i da ti izađe kao... O čemu razmišljaš? O čemu razmišljaš? You're thinking about i ime i prezime nečije. Naprimjer. Oni su to tako blizu stavili ta dva polja da prosto ono, mogu misliti stari ljudi šta sve izgreše i pogreše. Ja sam malo ćoravila pa mi se desi nekad da pomešam neke stikere i tako onda kad mi ćerka pošle, znaš, uzgličnik i upitnik kao šta? Čekaj, nisam to mislila, stali ti objasni. Velikim slovima, nemoj da se dereš, a meni stvarno upaljeno tako, pošto sam pisao stat. Da, bravo, bravo. Ali to zaista izgleda kao da se dereš. Nemoj da mi se dereš, ja crknem od smeha, meni to bude smešno. Nemoj da mi se dereš. Da, to je meni čerka nekoliko puta radila, ali valjda to kad se dereš staviš broj uskličnike, to je valjda. A ja kad se baš postavim, napišem T-A-Č-K-A. Tako velikim slovima. I onda oni svi se izneviraju i onda namerno krenu da me provociraju, ali to me tako... Jel imaju tvoji roditelji socijalne mreže? Tata ima. Tata ima, ja se plašio jako, pošto moji nisu znali ništa. Moji ništa nisu znali da sam ja javna ličnost, da se ja tako pretvaram, da ništa. Nisu te nikad videli kako snimaš klip? Nikad, ja sam to baš krio sigurno 2-3 godine. Stvarno, zašto? Zamisli sobu da su ušli i videli sina sa perikom. A zašto? To je toliko bilo zabavno. Plašio sam se osude njihove, pošto su, mi smo ipak kao iz male sredine i prosto... Jubre, nekad su te male sredine mnogo otvorenije prema tim stvarima. E, ali ne, baš da je to druga drugačije je bilo da sam ja, na primjer, kao žensko, pa kao ajde, ali ja kao muško, tako se pretvaram. Ljudi odmah osuđuju lepe etikete, ali ja mami kažem idem ja do drugarice, ja zapalim za Beograd u emisiju, pa snimanje jedno, drugo, treće. I sve te hejt komentare koje sam dobio, ja sam to sve u svojoj sobi. Uzmem tako jastuk da me niko ne čuje, pa se tako nekako smirim, umirujem. Ja sam zahvalan na tome, zato što mnogo me je to očeličilo. Jer niko nije znao, ja nikog nisam hteo da uvlačim u to, ni prijatelje, nikog, jer ja sam baš... Čekaj, a kako, zato si Cale official, a ne Stefan, jel, da mama i tata ne bi videli u prvom trenutku? Mene su u školi svi zvali Cale, drugarica najbolje mi je dala nadimak Cale i dan danas... To je banalnost bila zbog kojeg sam ja dobio Cale nadimak, ali dobro, mislim, ono, niko me ne zove Stefane, svi me zovu Cale. Dobro. I prosto, ne znam, baš sam se plašio te neke osude i onda sam otišao u jednu najgledaniju emisiju u to vreme. Dobro. I ta emisija je bila live. I ja, kako sam ja rekao, jer smo live, voditelj kaže live, i ja ovako, šok. U tom momentu, znači, ja kreće da me obliva znoj, ja se tresem, usta mi se suše, ovako, ne uzmem čašu vode, i oni puštaju moj video, i moja ovako, sad slika moja ovako, mala i video. I ja, znači, pobledao ko krpa, nije mi dobro bilo. Dobro. I onda sam došao kući, naravno, roditelji su sve to lepo prihvatili, tata naravno ima mreže, podržava najviše, pomaže mi u idejama, nešto tako pošalje, pa mi kaže evo imamo viljuškar, ajde da voziš viljuškar, onda da polupaš televizor, onda da polupaš auto, tako da volim jednostavno, baš me podržavaju i porodica je najveća podrška koju čovjek može da ima. Dobro, i ne samo podrška, koren kada imaš, onda imaš sve. Tako je, ali ja kažem, jako je bitno da budete iskreni sa svima. Nema šta da se tu zamotava u foliju, ovako, onako, mada horoskop je sada najveći hit. Odeš na dejt, šta si u horoskopu, blizanac? Joj, blizanac. Da, kao da to ima neke... Čuti dok te ne pita za datum i sat rođenja. Kad bi njega uključili sad... Mislim, ja sam, volim horoskop. Da se razumemo i znam da prepoznam negde. Znate koliko mi je bilo ovde astrologa? Ali to, da se razumemo, to je sve
zabava, isključivo zabava. Ja isto to mislim. Apsolutno. Ali dok ne počne da ti se dešava to sve kako ti kažu, e onda ja nisam verovao isto. Ne, ja, prvo pseudonauka, nije nauka. Astrologija nije nauka, da se razumemo. Ne postoji, nije dokazano. Dobro. Nijedna planeta u trenutku tvojeg rođenja nije mogla da ima uticaj na tebe i na tvoju sudbinu. Prosto... Kažu da nije tako. Da to je energija koju ti sa svojim... Vasiona. Vasiona, čuješ? Jedino mjesec može, pardon, mjesec može da utiče, pošto je najbliži zemlji, satelit, može da utiče na nivo vode na zemlji, na naše raspoloženje i tako dalje, ali nijedna druga planeta prosto dokazano je ne može da ima bilo kakav utjecaj. Zvezda je rođena. Pa samim tim, eto. Evo vidiš. Party breaker. Žena koja nas zabavlja tvrdi kako je to ne... Ne, ja verujem da su se ljudi sami kategorisali vremeno, pošto horoskop postoji i ja verujem od kad. I onda neko je napravio, ovi ljudi od tada do tada će biti jači, ovi će biti ovno i već će biti... Ma kako da ne? To je u jednostim naruhvice, ovo kamenje, sve to volim. To ono žadi, ono ta pokoja. Znam baš energije. Svako nek veruje u što hoće, ako je njemu lepo i zabavno... Ja se potpuno slažem. Ajde idemo samo na reklame pa ćemo da se vratimo brzo, da završavamo ovu popodnevnu emisiju. Ogladnili su mi gosti, moram ih voditi da jedu. Kad smo već kod crvih kutija i telefona, smišljeno je mnogo aplikacija na tu temu koje su zapravo mnogim ljudima dali šansu da zarade, ne tako što snimaju zabavan sadržaj. OnlyFans je nešto što je, ja mislim, proisteklo upravo iz tog, iz te neke potrebe. Da budu zanimljivi u donjem vešu. Šta u donjem vešu? Pa dobro, sad ja kao da bude malo. Mislim da, ali mislim da tu aplikaciju koriste muškarci i žene koji nemaju šta drugo da ponude svetu. Molim. Da. Ja sam sigurna. Ja kad bi se skirula, šta imam da ponudim? Ne. Ti imaš da ponudiš i u tom smislu, ali govorim kao ispunjeni ljudi. Kao sadržaj, misliš? Kao content makeri te fore? Ne samo, nego... nisu ljudi koji imaju ostvaren život i ostvarenu karijeru i sigurnost u sebe i nemaju na koji drugi način da zarade novac. Ti znaš da su meni nudili da napravim na OnlyFansu profil sa stopalima? I zašto nisi? Ko kaže da nije? Po drugim imenom. Eto, vidiš kako razmišlja jedna. Ja bih prvo platila. Nisam, pa valjda izuzetno dobro zarađujem i ovako. Ne znaš šta je ljudima to fetiš, ja to nikad neću razumjeti. Nije. Stopala? Da, kao fetiš. Meni uvek, znači, ja, moje stopala su, ja stvarno ne volim moje stopala. I ja sam u jednom klipu stala na vagu. Dobro. I... Tu je bilo komentara, ja sam rekla, evo gledaj moja grozna stopala. Nešto je neko pitao koliko imam kilograma i ja sam rekla toliko i toliko, evo sad možeš da vidiš i moja stopala i da uživaš u tome koliko su ružna. To je bilo komentara od toga da su odvratan od toga da, ono, ljubim ti noge. Da, ja dobijem redovno ponude da šaljem svoje čarapice, svoje... Gugi Namidžić ima profil sa čarapicama. Da, ali ne, ozbiljno, tako da i taj OnlyFans je nešto što je kao jedna vrsta naših tih sumano... Jer vidite, telefon, pored toga što krije naše, svašta nešto naše, stvarno nam je pružio mogućnost da u sekundi budeš na izvoru informacija razno raznih. Od toga da vidiš neki smešan sadržaj do toga da ono, kako razmontirati atomsku bombu, mislim. Jasno. Znači, postali smo možda na neki način zavisnici od nečega što nam daje beskrajnu količinu informacije, ali i dezinformacije. Jasno. I tu treba imati dovoljno negde razuma da znaš da razgraničiš stvari i da ih doziraš, da. Da ne postaneš, jer recimo čim lajkuješ jednu vrstu sadržaja, počnu stalno da ti izlaze te iste vrste sadržaja i to je to. Pomisliš na viršle, izaći će ti viršle. Reklama za više. Evo, dobro. Svi znamo na što si ti pomislila, vidjet ćemo šta ti izašlo. Ne znam zašto. Evo, znamo i mi. Pomislila je na hranu da gledaoci ne misle nešto pogrešno. Ali ne, ali i bez zezanja, mnogi ljudi mi kažu da generalno pričaju s nekim o nečemu. Izađe im telefon. Ta stvar. A dobro, sluša nas telefon, to je istina. Pa, postoji tu nešto, da. Postoji i opcija da se ugasi taj... Ja neću da gasi, meni top. Meni ne smeta, da.
komedija mi stalno izlazi. Komedija? Komedija. Jer stalno razmišljam o komediji, kako je, meni je sve smešno. Sve, u najneprijatnijim situacijama ja crknem od smeha. Ne znam, to mi nekako valjda i neki minus, ali dobro, šta ću. Pa što minus, to je super. Da li je telefon, vama je telefon svima osnovno sredstvo za rad, ili da? Da. Pa, ok, možete tako reći, samo što meni ovo nije primarno zanimanje. Dobro. Totalno drugim bavim. Čime se baviš? Pa ja sam menadžer, junior menadžer u prodaji, trenutno u jednoj kompaniji. Dobro. A inače sam master pravnik. Pravnici si po struci. Master pravnik, da. Master si završila. Da, na pravnom fakultetu diplomirala, da. Svaka čast. Tako da, ovo je meni sekundarni izvor. Sada već prihoda, ali i hobi, naravno, da. Jao, sestro, slatka, pa ti si tek... Ja sam mislila da ono sa tvoje... Ti si tek u problemu. Ne, ono, zamisli mi da kažu, evo gospođe pravnice, čisto da vam pokažemo čime se ona bavi kad nije, kad se ne bavi ovime. Sad dobro, naglasila. Ali, pa ne, stvarno, to je, mislim, jao, Bože. Ko ljudi ručak kao prekidaju. Okej, šta je to u vašem telefonu što baš ne volite da otvarate? Koju aplikaciju najmanje volite? Poruke. Jel da? Ja volim da pričam, ne volim da... Aha, voliš da telefoniraš? Da, ne volim da se dopisujem. Nemam vremena da se dopisujem, zato što uvek se nađe neko ko će da mi bude ovde, da mi gleda šta pišem. Ne volim. I volim kada pričam na telefon da budem sam. Ne volim publiku da imam baš... Joj, nemaš još decu. Pa dobro, deca, pa šta? Ok, deca. Ali ovako uvek, lupam, pričam na telefon, nešto ozbiljno, uvek neko u društvu krene nešto da dobacuje, da dopunjava. I meni to jako smeta, iskreno. I valjda to je neka moja profesionalna deformacija, da kad god mi zazvoni telefon, ja trčim brže, bolje, negde da... Ne, to je pristojnost. Kažu da nije pristojno pričati... I ne volim da svako sluša šta pričam. I zato što uglavnom me zovu ljudi, jako me ljudi poštuju, jer moja vrata su uvek otvorena za moje prijatelje. Kad god imaju neki problem, da li je 5, 3, 4 ujutru, oni zakucaju kod mene, ja ih saslušam. Kod mene, kogod dođe u kuću, uvek znam šta ko voli i to uvek pripremim, zato što ja baš jako poštujem i cenim svoje ljude. Malo ih je, ali... Lepo, za svaku pošto. Šta ne voliš? Koju aplikaciju najviše? Pa možda u posljednje vreme, s obzirom da imam skinutu aplikaciju s jednim novinama, i kakve vesti izlaze u posljednje vreme, najmanje volim da ulazim u novine. Znači da ja nemam ni jedan portal? Ja nemam ni jednu. Ja sam sve to pobrisala. Zato što sam ja imala jednu ružnu naviku da kad ustanem ujutru, otvaram Blic. Crnu hroniku. Moj muž je ludo od toga. I onda ceo dan moram da čitam Crnu hroniku i da, kao, Bože pomozi, kao da se naslađujem. Gledam ono i gledam, Bože, sačuje šta je ovo bilo, šta se ovo desilo. I onda prepričam na njemu, on kaže, gasi to, toksično je prosto. Sad ja ništa ne znam, ni šta se dešava, ni vest, ništa. Slučajno kad mi na Instagramu iskoči nešto kao sa N1 i to, pogledam i to je to. Odvesti što ja znam. Ja nemam bukvalo ni jedan medij na svom telefonu. Bukvalo nemam ni jedan portal. Ja sam potpuno neinformisana u tom smislu, jer nekako želim da živim u svom... Bubble. Da, u svom... Miru. Pa da, u svom balonu od sapunice, jer zaista je... Teška su vremena. Teška su vremena. Svašta čitaš u novinama. Zato je možda humor nešto što je zapravo način, verovatno na prvom mestu vama, da... Da razvedrite na prvom mestu sebe, ali zapravo kada to radite, ili prvo pokušavate sebe da zabavite? Pa ja i svoj kontent baziram isključivo na tome što se ja dobro zabavljam. Ja kad se osjećam dobro, ja neću snimati. Znači, bukvalno je krenulo od toga, hoću ja da budem srećna, hoću ja da se smijem sa sobom. Kada sam videla da to je naišlo na pozitivne reakcije, onda sam nastavila to između ostalog da radim i za druge, ali prvenstveno za sebe. Za sebe. Ne, ja, meni ljudi koji me poznaju kažu da sam 10 puta zanimljiviji privatno nego na klipovima. Tako da, ja sam još luđi privatno. Što je super komplement. Što je super, da, jer većina nije. Jer ja volim da se šalim, lupam sad. Ja sam osoba koja kad neki problem ima, ja kažem, ajde bre, živaj si zdrava, ajde bre, mani se, donesemo. Je li probleme svojih prijatelja, neke njihove životne situacije, znaš, te raskide sa devojkama, momcima i to, je li ekranizuješ to, pa je se nekad... Da, sve.
sve, zato što oni onako krenu da plače kao najranjiviji i su kao, nemoj molim te u video, ja kao, odmah već scenariju. Neću sigurno opusti se. Neku važi, neku malo da prođe, nedelju dana pa onda. Uglavnom stavim, ali naravno iskarikiram, dodam, nadodam svega. Da se neko ne prepozna. Da se neko ne prepozna, uglavnom se prepoznaju akteri, ali meni nije cilj nikoga da uvredim. Zapravo, ljudi se sami pronađu. Tako da ja samo dam materijala da se ljudi... Jel se ljute na tebe, ne? Ne, zaista ne. Jel se ljute na tebe? Jel ti nekada ekranizuješ neku svoju porodičnu, privatnu? Ne. Ali ja više volim ako mene, ono što mene inspiriše jeste neki moj mali krug tu porodični i to. I meni se desi nekad da želim da malo isprovociram jedan deo publike tako što snimam sa detetom, ne mora da bude dete u kadru. Da, videla sam ono nešto uleti, pa nešto da. Tipa, nešto mi odbrusi ili kaže nešto, mama donesi mi to. Namerno to uradim da bih dobila komentare ljudi koji jedva čekaju da vide to, da kažu kako mi je dete nevaspitano, kako me ne sluša, kako treba da dobije batine, kako treba. Jer prosto, neverovatno mi je da toliko takvih ljudi ima, da to nije normalno. I oni uopće ne shvataju da se ja šalim. Kako kažu, vidiš trnu, tuđem oko, ne vidiš što vidi ono što želi. Ja sam snimila klip, digla sam noge na sto i rekla sam, sad sam ručala i sad moram po dete u vrtić, ljudi. Pa ja ne mogu ovako. To je užas. Sprdam se, naravno, ali to niko nije shvatio kao sprdam. Samo ljudi koji me poznaju. Mislim, svi su shvatili kao ti si majka. Ti si majka. Da, onda ti objašnjavaju svi. Okej. Pa dobro, ja bih uvek tim ljudima savjetovala upravo to da pogledaju prvo svoje telefone, sadržaje koje prate, šta lajkuju. Jer to jeste slika i prilika svakog od nas ipak postala. Nije više slika i prilika to kakva ti je porodica, da li ti dete ovako, vaspitano i ovako, nego tvoja zaista slika i prilika jeste tvoj telefon. Kada otvoriš, znači, ja mislim da prvo ljudima može da saznaš svašta kada mu otvoriš i vidiš šta mu je screensaver. Pa može. Pa, ne znam. Pa može, znaš, meni je recimo neka priroda nešto, ogroman broj ljudi. Meni je neki default. Meni je planeta, bože. Planeta, da. Meni je neka priroda, ja mislim. Da, tako nešto. Ali imaš gomili ljudi koji su samo i samima sebi. Jeste, narcis. Sebe drže na pozadini. Dosta ljudi je prošlo kroz taj period, prvo ja, da kao držim sebe na pozadini, ali to je bilo odavno, bila sam mala. Pa onda kao neku lepu sliku. Pa da. Ja ne znam da mi telefon pred dobrim frajerom i kakva mačka uživo vidio. Ali ovo je za naslici. Telefon je nešto što će, mislim, nastaviti da nas služi. Bilo bi dobro, i pre neki dan sam baš ja repostovala zapravo savjet princa pokojnog našeg, jel, velikog umetnika, muzičara princa, koji je rekao, koristite kompjuter, ne dozvolite da on koristi vas. Vi koristite telefon, ne dozvolite da on koristi vas. Tako da je to nekako, čini mi se i poruka celog, jer evo, vi ste influenceri, vi ste neko ko se bavi javnim životom na taj način. I baš mi je drago da ste bili danas moji gosti, zato što je ovo bila prilika da pričamo o svemu i svačemu, dotakli smo se svega i svačega, tako da ćete biti ponovo na spisku mojih gosti u svakom slučaju. Vam bilo zabavno, jeste se lepo zabavili? Vrlo. Prezabavno. Ja se uvek opustim na kraju emisije. To je vreme proletelo brzo. Divno, stvarno. Nisi očekivo. Divna energija. Da, trudimo se da bude, imamo lepu energiju. Blažen među ženama. Ti si uvek blažen među ženama, čak i kad staviš periku, onda si najbolja žena među ženama. Je li teško glumiti žene? Jeste. Težak je život žena. Ne može vaš žena niko da razvije. Ja se stalno čudim ovim ludacima što hoće da budu žene, čoveč, i misli se, pa gde ćeš, druže, nemaš pojma kako je dobro, jedan sebe trpim. Budi sreće što si muškarac. Hvala vam puno što ste bili sa mnom danas. Hvala, zaista ste bili sjajni. Ja ću uživati dalje uz vaše klipove. Pazite što radite. Ja vas pažljivo posmatram i gledam. Hvala na pozivu. Da, zadovoljstvo je naše. Hvala i vama. Vama hvala što ste bili sa nama. Idemo na prvi red. Ćao, nema više. Vidimo se sljedeće nedelje u istom terminu, mislim sljedećeg vikenda.